Ali pričate mi malo o vašoj pasiji za nogomet i vašem igranju. Sve su lijepe uspomene, znate, od toga nogometa, iako je bilo više pod kakvih peripetija. To je bio jedan interesantan detalj i to je bila zadnja moja utakmica gdje sam bio star, dakle, oko 40 i nekoliko godina. Sin je bil tada student i on je bil golman. Inače, to je bila moja, šta ja znam, peta valjda generacija koju sam promenio sa sinom. Svi su kao otišli, menjali sam stalno igrače, dečke, ja sam bio ono najstariji. I moj sin na golu i ja igram centar halfa i svaka lopta kao na magnet ide k meni, jer ja sam lovio sve po igralištu, lopte koje god pucao golman, kako god, šta se god pucalo, sve sam ja mogao da lovim. Strašno sam bili izdržali, jer sam bio toliko da sam trenirao čak s Goric, kad sam išao kopat Gorice, pa sam bežao doma s motikom, mislio da sam se vozio na kolima, toliko sam treniralo, znate, za nogomet. I u Peterancu, ta zadnja utakmica, bila je sa sinom. I kad je došla lopta, kad su doterali Petrančani na našem golu, sad ja sam se povukao u obranu. Tak sam bil blizu sina između bekova i viče sin z gola, kao golman, viče, tatek ne daj, tatek ne daj, tatek ne daj. A publika uz njega, onda za njim, tatek ne daj, tatek ne daj. Sad malo mi je bilo neugodno, ali sad uglavnom da nam dobro rekao ide ništa. Publika viče, kaj ovomu starcu dajete sve lopte loviti, vidite sve lopte vam pošila u 16-terac, pa pokrivajte njega. Pa kako je boš ti mene pokrio, ja imam sve vas žepom, ako ste im mlađi, ja vam ujdem, ja uteknem njima. I na poluvremenu dođem i ženi, veli žena, daj prestani se en po tri, tate viš da publika s tebe norca dela, daj prestani već jedan puta. No, rekao, ne bom više, a još jedno poluvreme i s tim sam onda s nogometom kao igrač svršil.